Nastavljamo naše proučavanje knjige proroka Malahije. I danas se nalazimo u trećoj glavi, čitat ćemo od 7. do 12. stiha. Malahija 3, od 7. do 12. reč Gospodnja kaže: Od vremena otaca svojih odstupiste od uredaba mojih i ne držaste ih. Vratite se k meni i ja ću se vratiti k vama, veli Gospod nad vojskama. Ali velite, u čem bismo se vratili? Eda li će čovek zakidati Boga? A vi mene zakidate i govorite, u čem te zakidamo? U desetku i u prinosu. Prokleti ste, jer me zakidate, vi, sav narod. Donesite sve desetke u spreme da bude hrane u mojoj kući i okušajte me u tome, veli Gospod nad vojskama. Hoću li vam otvoriti ustave nebeske i izliti blagoslov na vas da vam bude dosta? I zaprijetiću vas radi proždrljivcu, te vam neće kvariti roda zemaljskoga. I vinova loza u polju neće vam biti nerodna, veli Gospod nad vojskama. I zvaće vas blaženim svi narodi, jer ćete biti zemlja mila, veli Gospod nad vojskama. Ovo je jedan od onih odlomaka Svetoga pisma koji su najmanje shvaćeni i pogrešno protumačeni. Ovo što danas govorim je i nešto sasvim drugo nego što mnogi hrišćani misle. Najomiljeniji stih koga mnogi citiraju jeste stih 10. Kad je Bog rekao narodu u vreme Malahije: ljubim vas, prvi stih, odnosno drugi. Prvo pitanje koje su oni postavili Bogu jeste: u čem nas ti ljubiš? I Bog im preko Malahije daje odgovor. Drugo pitanje, Gospod kaže: vi prezirete ime moje. A oni odgovaraju: u čem preziremo ime tvoje? Zatim su pitali u 2.14 zašto Bog ne prihvata njihove žrtve. A Malahijem odgovara: zato što činite neveru jedan drugome i zato što ste neverni u braku, bračnim drugovima. Zatim Gospod im njima kaže da oni dosađuju Gospodu. A oni odgovaraju, druga glava, 17. vrsta, u čemu mu dosađujemo? U istom stihu im daje odgovor. I posljednji put videli smo da i Gospod poziva da se vrate njemu. A oni pitaju: u čem bismo se vratili? I sada im Gospod odgovara da je to pitanje novca. Neko je kazao: kod hrišćana se sve najprije obrati, a posljednja stvar koja se obrati ili se uopšte ne obrati jeste novčanik. Jevreji su odstupili od uredba Gospodnjih. Nisu čuvali Božju reč. Zato im Gospod kaže: vratite se k meni i ja ću se vratiti k vama. Mi smo kazali, pošto on oslovljava naciju, celu naciju, među njima je bio nukleus vernih, a bilo je dosta nevernih. Vratite se k meni, znači verujte evanđelje za neverne. Primite Gospoda Isusa kao svoga spasitelja. A za verne, vratite se u zajednicu sa Bogom. Vratite se nauci Biblije. Šta je narod odgovorio? U čem bismo se vratili? I po tome se vidi koliko su daleko otišli da su zaslepljeni. Same ove njihove primedbe koje oni govore Bogu, kad Bog njima nešto kaže, a oni mu odgovaraju, nije u redu. To je znak odmetništva. Ljubim vas. U čemu nas ti ljubiš? Strašno slepilo. Strašno odmetništvo. Odstupanje od riječi Gospodnje.
daleko su otišli, zaslepljeni i ne vide svoje duhovno stanje. A u čemu nacija treba da se vrati? Šta da rade? Kako to da pokažu? Na koji način? A Gospod kaže, donesite sve desetke u spreme. Ako hoćete da manifestujete svoj povratak Gospodu, evo kako, u desetku i u prinosu. Moja tema danas jeste desetak i prinosi. Desetak i prinosi. To su dve stvari. Dve stvari. I kada kaže ovde desetak, piše u jevrejskom jeziku u množinu, desetke. Donesite sve desetke, kaže. To znači najjednostavnije, u samom početku da vam kažem, platite sve poreze. Platite sve takse državi. I ono što vama ja danas želim ovde reći jeste što nećete nigde čuti danas da se propoveda, nažalost. Desetak nema nikakve veze sa crkvom. Nikakve veze sa crkvom nema desetak. Desetak nikad nije bio princip davanja u doba crkve. I reč desetak ne treba da se ni spomene u crkvi. Mi ga spominjemo da bismo objasnili. Niti propovednik, niti članovi crkve nemaju pravo da traže desetak od vernika. Desetak je bio za Izrael do Golgote i tačka. To je bio državni porez kojega su plaćali oni državi. I želim ovaj odlomak danas, jer nam tako dolazi u redu, da ga protumačimo. One crkvene organizacije koje zagovaraju desetak, to su organizacije koje se oslanjaju se na porez, na novce od naroda da bi održavali i održali svoju organizaciju, a ne na Božju blagodat. Oni koji zagovaraju desetak, oni veoma preziru ovakve propovedi koje vi danas čujete. Ja želim danas da iznesem ono što Božja riječ kaže. Mene uopšte ne interesuje šta ljudi misle. Prvo želim da iznesem princip. Da li će čovek zakidati Boga, a vi mene zakidate i govorite u čem te zakidamo, u desetku i u prinosu. Koliko je propovednika do danas i danas sigurno govorilo novu reč, da li će čovek zakidati Boga. Mnogi su preveli ovo zakidati, krasti. Kao kada kriminalac uđe u banku sa čarapom na glavi i pištoljem i otima i pljačka banku. Međutim, Daničić tačno prevodi sa jevrejskog. Zakidati. Zakidati. Znači, ne dati Bogu ono što njemu pripada. Da li će čovek zakidati Boga? Na čelu jevrejskog naroda bilo je pleme Judino. Oni su bili čuvari istine. Oni su imali političke i duhovne vođe. Zorovavelj, vi znate, još kad smo proučavali knjigu proroka Malahije, on je bio politički vođa. A duhovni vođe to je bio Jošua, prvosveštenik. A pošto su političari i duhovni vođe bili ujedinjeni, crkva i država je u Izraelu bila ujedinjena, porez je donošen u hram. Desetak nije ništa drugo nego porez koji se plaća državi. Nađite vi meni u Svetom pismu da su Jevreji ekstra od desetaka plaćali porez državi. Ne, desetak i deseti su bili porez državi. Da li će čovek zakidati Boga? To je bio Bog koji je izveo narod jevrejski iz vavilonskog ropstva.
To je bila čista Božja milost kada su završili gradnju hrama. Vi znate da su pevali, u Zahariji 4.7 piše, milost, milost njemu, narod je slavio Boga za njegovu milost, jer nisu zaslužili izbavljenje iz ropstva, osim da je to bila Božja milost. To je Bog koji ih je izveo iz ropstva i pomogao im je dovde u svemu. Bog je ustanovio državnu instituciju. U njoj sistem plaćanja poreza. Odgovornost svakoga građanina, da li je on veran ili je neveran, treba da plati porez državi. U Izraelu je bio porez desetak. Porez kao desetak prestaje u ovo doba crkve, posle Golgote. Čitamo u Rimljanima 13:1-7, da mi dajemo državi porez. Dakle, mi ne prestajemo da plaćamo porez, ali ovde mi ne odlučujemo koliko dajemo. Država ima svoj princip po kome određuje procenat kojega uzima od naših dohodaka, od naše imovine. E, da li će čovek zakidati Boga? A vi mene zakidate i govorite u čem te zakidamo. Oni su ovo stalno radili. E, da li će čovek zakidati Boga? Trajno vreme, stalno su to činili. Prestali su da daju porez. Prestali su da daju dobrovoljne priloge. A Gospod onda kaže u čemu ga zakidaju, desetku i u prinosu. Pogledajmo prvo desetak. Desetak znači 10%. Svi u Izraelu, i verni i neverni, trebali su plaćati 10% od svojih dohodaka. O desetku kao o porezu piše 4. Mojsijevo 18. glava 21-24. Isto tako, 3. Mojsijeva 27. glava 30-33. Desetak je isto tako davan za održavanje levitskog plemena, 5. Mojsijeva 14:22-24. Takođe je bio porez za praznike i svete dane, ekstra porez. Ekstra desetak. Takođe, to je bio dodatni desetak, isto tako, svake treće godine dodatni desetak je bio za siromake u zemlji, 5. Mojsijeva 14:28. U mojoj knjižnici Sloboda davanja, ja sam napisao i dokumentovao Biblijom, da su Jevreji davali 23% desetak. To nije desetak bio, nego 23%, nekoliko desetaka. Dakle, desetak je sistem oporezivanja određen od Boga za jevrejski narod. To je ono što Malakija sada ovde govori. Novac je korišten za funkciju vlasti. O ovome možete čitati više u pomenutoj knjižici koja je štampana kod nas. Desetak je dakle porez državi, a onda kaže i u prinosu. Prinosi, to su dobrovoljni prilozi. Ovo je duhovno davanje. Ovo je duhovno davanje koje su davali samo vernici, na novorođeni vernici. Verni ljudi i žene su davali dobrovoljne priloge. I kad se tiče duhovnog davanja, dobrovoljni priloga, Sveto pismo uopšte ne spominje procenat. U 1. Korinćanima 16:2, tu je najbliže dat procenat, kako Pavle piše, svaki prvi dan nedelje, neka svaki od vas ostavlja kod sebe i skuplja koliko može. Koliko može. Ova reč koliko može, znači koliko ga je Bog blagoslovio i prema tome neka da, koliko može. A to znači koliko te Bog blagoslovio. Čovjek može da odluči da daje 1% od svojih dobitaka. Može da odluči da da 5%. Može da odluči da da 10%. Može, a ima braće koji odlučuju i daju 50%. Ali to je lična stvar svakoga vernika. To je lična odluka, to je u stvari blagodat. To je blagodatno davanje. U ovom duhovnom davanju
možete mnogo više da čitate u toj knjižici koju sam spomenuo, ali Pavle piše o tom davanju u drugoj Korinćanima 8. i 9. glava detaljno. I nadam se da ćemo jednoga dana o tome detaljno da govorimo u drugoj Korinćanima 8. i 9. glava. Jer ove dvije glave govore o dobrovoljnim prilozima. Procenat se ne spominje. Dakle, davanje dobrovoljno daju samo verni ljudi nanovorođeni po blagodati, iz blagodati. To izvire iz blagodati. Jer Bog ljubi onoga koji dragovoljno daje. Tako stih kojega danas proučavamo, Gospod pita, edani će čovjek zakidati Boga, vi mene zakidati, govorite u čem te zakidamo, u desetku i u prinosu. Narod je utajivao porez. I to je bio znak unutarnje korupcije, unutarnjih problema. Prinose su davali samo verni ljudi. Nije ceo narod davao. Ceo narod, i verni i neverni, su morali da daju desetak. To je bio porez. A dobrovoljne priloge davali su samo oni koji su bili verni. Jer to niko ne može da očekuje da neverni ljudi daju dobrovoljne priloge za širenje dela Božjega, kad su oni protiv dela Božjega. Ali ovde vidimo kod Malahije da su i verni ljudi prestali da daju dobrovoljne priloge. Zašto? Zato što su odstupili od nauke Gospodnje. Dobrovoljni prilozi, dakle, nemaju procenat. Svaki po volji srca svojega, Pavle kaže 2. Korinćanima 9. Svaki po volji srca svojega. A porez treba svako da plati. Znam da ljudi pokušavaju da utaje porez. Znam da ljudi nerado plaćaju svoje dažbine, ali to je naša dužnost i odgovornost prema državi. I tu nema rasprave. Sada Gospod ukorava ovaj narod i kaže im: prokleti ste, jer me zakidate, vi, sav narod. Gospod ne kaže njima, bit ćete prokleti, nego vi ste već prokleti. Oni su bili u opasnosti da ponovo odu u ropstvo. Ovo je ilustracija. Narod se raspada iznutra. Oni nisu ovom prilikom imali pretnje izvana. Kasnije su se pojavili vanjski neprijatelji, a to je bila grčka monarhija kad je došao Aleksandar Makedonski. A posebno dvojica od ovih grčkih dinastija oduzeli su kasnije nezavisnost Jevreja. Prva dinastija bila je Egipat pod vlašću Ptolomeja, a drugo je veliko carstvo Sirije, koje se prostiralo sve do Indije. To nije sadašnja Sirija, to je bila Sirija pod vladavinom dinastije Seleucija. Svaka od ovih dinastija jednom ili drugom prilikom načinila invaziju i porobila Jevreje, ali to je došlo kasnije, 100 godina kasnije. Problem u Malahijino vreme bili su unutarnji problemi. Narod i pojedinci se prvo uništavaju iznutra. Prokleti ste, jer me zakidate, vi, sav narod. Ovo se odnosi na Jevreje 420 godina pre Hrista u vreme Malahije. Ceo narod, i neverni i verni, nisu plaćali poreze, verni nisu davali dobrovoljne priloge. A rešenje je dato u stihu 7. Gospod kaže, vratite se k meni i ja ću se vratiti k vama. Nevernici da se obrate Hristu, a vernici da obnove zajednicu sa Gospodom kroz biblijsku nauku. A dokaz da su doživeli to, tu obnovu, jeste donesite sve desetke. Desetke, množina. Platite sve poreze. Donesite dobrovoljne priloge. A da bi doneli dobrovoljne priloge, da bi platili poreze, oni moraju biti motivirani da poštuju vlasti i da poštuju Gospoda. To je glavna motivacija. A ima još motivacije. Donesite sve desetke u spreme. Ova riječ spreme u jevrejskom jeziku znači riznice. Donesite sve desetke priloge u riznice.
Oni su pored hrama u Jerusalimu imali tu riznicu. To je bila njihova banka, nacionalna banka. Novac koji je tamo stavljan je bio sigurniji nego bilo koju drugu banku sveta. To je nacionalna riznica. I zapovest svima Jevrejima i nevernima i vernima jeste da plate porez, da donesu u riznice. U ovo vreme kada Malahija piše, crkva je bila kao tajna sakrivena od postanja sveta, sve do dolaska apostola, novozavetnih. Pavle piše o tome u Efežanima 3:1-6, Kološanima 1:25-26 i Rimljanima 16:25-26. Crkva je bila tajna sakrivena od postanja sveta. Dakle, desetak je bio porez za Jevreje. Za nevernike da plate porez jeste održavati državne institucije, a za verne mi sve činimo kao Gospodu, ne kao ljudima. I to je naša odgovornost Gospodu i našem narodu, Rimljanima 13:1-7. Ako porezu, porezu, kome čast, čast, kome strah, strah. Svaka duša se pokorava vlastima, jer nema vlasti koje nisu od Boga. A što su vlasti od Boga su postavljene? Zato treba podržavati instituciju države. Reći ćete, pa tamo ima mnogo pokvarnih ljudi koji zloupotrebljavaju vlast. A to nije tvoja briga. A Bog će se pobrinuti da te pokvarne ljude ukloni sa vlasti. I on tako radi, smeće care i postavlja careve. Naša dužnost je da platimo porez. I da dajemo dobrovoljne priloge za delo Božje. Nijedna vlast ne može da funkcioniše bez poreza. Da bude hrane u kući mojoj. Možda se prevede i ovako, da bude potrebe u kući mojoj. Sveštenici i leviti u ovo vreme su gladovali. Nisu mogli obavljati duhovnu funkciju narodu. Nisu mogli da propovedaju Hrista, koji je jedino rešenje i čuvar naroda. A razlog je bio taj što nisu imali fonda za opstanak, jer narod je uskraćivao desetak i dobrovoljne priloge. Teško je to stanje naroda kada propovednici nemaju svoje osnovne potrebe. Nema ništa opasnije u narodu nego kao što piše prorok Amos, kada vlada duhovna glad, a nemate nigde da čujete zdravu i pravu reč, zdravu nauku. Problem je iznutra. A gde se nalazi rešenje? Okušajte me dalje, kaže deseta vrsta u tom, veli Gospod nad vojskama. Hoću li vam otvoriti ustave nebeske i izliti blagoslov na vas da vam bude dosta? Kako je Bog milostiv? Kako je Bog dobar? Bog se spušta na njihov nivo. U svojoj dobroti i milosti on dolazi kod njih. Približava se nama. Pored toliko čudesa koje je učinio u tom narodu, on kaže, okušajte me, testirajte me, probajte me. I ovo je motivacija. I to ih motivira radi njihovog dobra. Okušajte me u tome, veli Gospod nad vojskama. Platite porez državi, dajte dobrovoljne priloge za duhovne potrebe i testirajte me u tome. I učinite kako vam ja kažem u mojoj riječi, testirajte me. I oni su to učinili u vreme Malahijino. Vratili su se Gospodu, platili su desetke, doneli su priloge verni i živeli su još 100 godina. Sve do 323. godine oni su doživjeli veliki prosperitet i veliko blaženstvo do dolaska Aleksandra Makedonskoga. Posle smrti Aleksandra Makedonskoga 323. godine, posle toga, njegovo carstvo se razdelilo na četiri generala. Posebno dinastija Ptolomeja koji je vladao Egiptom i Seleucija koji je vladao nad Sirijom do Indije, Bog je njih podigao samo iz jednog razloga, da kazne Izrael za njihovo odmetništvo.
Ali još 100 godina od vreme Malahija do tada oni će testirati blagodat i uživati prosperitet. Okušajte mu u tome, veli Gospod nad vojskama, hoću li im otvoriti ustave nebeske i izliti blagoslov na vas? Gospod kaže, otvorite vaše novčanike i napunite moje riznice i testirajte me. Tada ću ja napuniti vaše novčanike da se prilivaju. Ustave nebeske otvorit ću prema vama. Znači, dosta i na vreme da bude kiše. Kada budete radili kako vam ja kažem, slijedi vam blagoslov, Gospod kaže. Izliću blagoslov na vas. A blagoslov je kada Bog da na vreme sunce, kada Bog da na vreme kišu, i kad sve to dođe na vreme, to je više nego novac. A kod njih je bila kriza, prokletstvo, jer su odstupili od Božjih uredbi. A kad se vrate Gospodu, onda Bog izliva blagoslov, a kada odstupaju od Gospoda, Bog zaklanja svoje lice. Kad se vrate Bogu i njegovoj istini, Bog izliva na njih blagoslov. Znate šta je Bog rekao Samuilu? 1 Samuilova 2.30. Jer one ću poštovati koji mene poštuju, a koji mene preziru, bit će prezreni, Gospod kaže. Ko pošteno plaća porez državi i daje dobrovoljne priloge crkvi, taj čovjek i narod su blagoslovljeni. I telesno i duhovno. Dvostruki blagoslov. Stih 11. I zapretit ću vas radi proždrljivcu, te vam neće kvariti roda zemaljskoga. I vinova loza u polju neće vam biti nerodna, veli Gospod nad vojskama. Gospod ovde obećaje zaštitu. Gospod obećaje zaštitu. Kada ste vi po Božjoj volji, Gospod kaže da će se čuvati celu poljoprivredu i privredu i zemlju od svih neprijatelja. Neće biti poplava u nevreme, neće biti suša, neće biti skakavac, neće biti gusenica i ostalih buba koje uništavaju naša dobra. Neće nam biti potrebni pesticidi. To je samo znak da je narod pokvaren iznutra. Ali isto tako narod koji poštuje institucije države, plaćaju porez kao i vernici koji daju svoje priloge crkvi, da Božji ljudi ne oskudevaju, ta zemlja će biti sačuvana čak i od neprijatelja izvana. Zapretit ću, Gospod kaže. Kada stvari nisu dobre iznutra, u našim životima, u našim domovima, u našim crkvama, onda Bog ratuje protiv nas. I nemate sile koja može to da spreči. Nema. Jednostavno smo nemoćni da sprečimo bilo što kad nismo unutra kako treba, u srcima, kad nismo u životima kako treba, Bog ratuje protiv nas. Zato piše Psalam 127.1. Ako Gospod neće graditi doma, uzalud se muče koji ga grade. Ako Gospod neće čuvati grada, uzalud ne spava stražar. Stražar je potreban, gradnja doma je potrebna, mi treba da se trudimo, ali ne da se oslanjamo na stražara, ne da se oslanjamo na naš trud, nego da se oslanjamo samo na Gospoda koji treba da nam pomogne i da nas blagoslovi. Dobra setva i dobra žetva dolazi od Gospoda. Novac dolazi od Gospoda. Sve dolazi od Gospoda. Ako evangeliziramo svet oko nas i živimo po Božoj riječi, mi smo blagoslovljeni. Prvo, mi smo zaštićeni. Zapretit ću vas radi proždrljivcu. Ovde leži rešenje problema. Ja, Gospod nad vojskama, zapretit ću vas radi proždrljivcu. Zapretit ću svakom neprijatelju iznutra i izvana vas radi onih u narodu koji su so zemlji, radi vas koji ste so zemlji, ja ću zapretiti svakom neprijatelju iznutra i izvana. Te vam neće kvariti roda zemaljskoga. Vaša ekonomija bit će sačuvana, vi ćete imati prosperitet.
i vinova loza u polju neće vam biti nerodna, sve što radite bit će blagoslovljeno. A stih 12 kaže, zvaće vas blaženim svi narodi, jer ćete biti zemlja mila, veli Gospod nad vojskama. Narodi će da pričaju, ovo su ljudi koji su Bogu mili. Ovo su ljudi blagosloveni i žene. Blago ovom narodu, oni su sretni. Tako će ljudi da pričaju kada smo mi u dobrim odnosima sa Gospodom. Ključ za blagoslov pojedinca i za narod jeste vratiti se Božje riječi. Ostupiste od uredaba mojih i ne držaste ih, prokleti ste i zato ste prokleti, zato ste puni nevolja, ali vratite se k meni i ja ću se vratiti k vama. Oni koji izveruju Gospoda Isusa Hrista dobit će oproštenje i život večni. A vi koji ste verni, koji se vratite k meni nazad i biblijskoj nauci, imat ćete zajednicu sa mnom. Doći ću k vama i večerat ću s vama, imat ću zajednicu sa vama. Ja ću vam dati moje prisustvo, bit ćete zaštićeni od svih unutarnjih i vanjskih neprijatelja i bit ćete svoj svetlo svetu. To je cilj zašto nas Gospod spasava, da budemo svoj i svetlo svetu. I zvaće vas blaženim svi narodi, jer ćete biti zemlja mila, veli Gospod nad vojskama. Da li ćemo mi preživeti krize koje dolaze na narod? To ne zavisi od predsjednika države, to ne zavisi od vojske, to ne zavisi od policije, to ne zavisi od ekonomije, već to zavisi od toga ako se mi vratimo Gospodu i biblijskoj nauci. Od toga zavisi. Ja sam presretan što sada u Srbiji vidim neke znake, dobre znake da se štampaju sveta pisma. Masovno se štampaju sveta pisma. Starog i Novog Zaveta, cele Biblije se štampaju, časopisi se štampaju, narodu se govori o Gospodu, o Bibliji, bilo kako govori se, Pavle kaže, ja sam sretan da se Hristos propoveda, da li iz čista srca ili ne, bilo kako, meni je drago da se Hristos propoveda i to je dobar znak. Kad se vratimo Gospodu, imamo njega na prvom mestu, bićemo zaštićeni iznutra i izvana i bit ćemo svetli so. Zemlja mila. Ko zakida Boga u ovim stvarima, zakida sebe, u stvari sam sebe zakida. A kada dajemo Gospodu, trebamo davati prvo i najbolje. Mi smo to zaboravili. Gospod kaže preko Salomuna u 3. glavi 9. i 10. vrsta priče. Poštuj Gospoda imanjem svojim i prvinama od svega dohotka svojega, bit će pune žitnice tvoje obilje i presipat će se vino iz kaca tvojih. Poštuj Gospoda prvinama od svega dohotka. Prvinama. Bog nije nikome ostao dužan. Pavle napisao u vezi hrišćanskog davanja, koji s tvrđom sije, s tvrđom će požnjeti, a ko blagoslov sije, blagoslov će požnjeti. 2 Korinćanima 9.6. Dakle, blagoslov znači podašno. Ako mi dragovoljno dajemo, Bog će nam, ako ne dajemo dragovoljno, Bog će nam uzeti na drugi način. Bog će nam uzeti na drugi način. Da zaključimo našu poruku za ovaj dan. Sve što imamo u našem životu, pa i novac, jeste dar od Boga. To je opšta Božja blagodat. Opšta znači da Bog daje novac i vernima i nevernima. Ako imamo posao, to je dar od Boga. Koliko mi često puta zahvaljujemo Bogu što nam je dao posao? Jesmo li zahvalili Bogu što nam je dao sposobnost i zdravlje da zaradimo novac i to je dar od Boga? Kako ga trošimo, to je drugo pitanje. O, kako je lako trošiti novac koga ti nisi zaradio. To je vrlo lako trošiti tuđi novac. Ali ne zaboravimo,
Ko je veran u malom, veran je i u mnogom, kaže Gospod Isus. Ako nismo u novcu, u tim malim, za Boga sitnim stvarima, verni Bog nam neće poveriti velike duhovne blagoslove. Dakle, treba da naučimo da rukujemo sa novcem, žrtvovati novac za delo Božje. To je naša zahvalnost Bogu. To je deo našeg posvećenja Bogu. To je puls koliko smo Bogu posvećeni. Kada dajemo dobrovoljne priloge, mi kažemo uvek Bogu hvala na takav način. Hvala ti, Gospode, za sve što si mi dao. Mi ne dajemo novce da bismo se spasili. Ne. Mi smo spašeni i zato dajemo. Mi možemo biti spašeni, a da ne dajemo. Tako su bili ljudi u vreme Malahijino. Nisu davali ni desetke, nisu davali ni dobrovoljne priloge, bili su ni spašeni. Ali su zaboravili biblijske principe. Novcima se ne kupuje karta za nebo. Došao propovednik u mojoj crkvi u Peći i kaže: Simo, zar vi ne dajete desetak? Rekao: ne. Pa zar se ne bojite da ćete izgubiti život večni? Ne, izvinite, nebo se ne kupuje, život večni se ne kupuje novcem. Gde si to pročitao? Nađi mi, molim te. Nije mogu da nađe, normalno da nema. Ali, postoji neodvojiva veza između novac i naše zajednice sa Bogom. Mi ugađamo Bogu na razne načine. Mi ugađamo Bogu u slavljenju, u molitvi, u zdravoj nauci, u vernosti, u braku, u svedočenju, u nekom radu, u crkvi, ali i u davanju. Kad se tiče novaca, neki vernici su zarobljeni. I mi ne možemo uživati, ako smo u takvom stanju, puninu Božjih blagoslova, ne možemo uživati. Ako zaobilazimo davanje, ako škrtimo i ne dajemo dobrovoljne priloge, to je znak bolesnog duhovnog stanja. Hrišćani koji ne daju ono što Bogu pripada, vrlo brzo upadaju u financijsku i duhovnu krizu. Mislim na dobrovoljne priloge. Znak da neko duhovno pada jeste kad zakida Boga. Prokleti ste, jer me zakidate, vi, sav narod. A vratiti se Bogu znači prestati zakidati Boga. Ovde nije u suštini pitanje novac, nego naša vernost Bogu. Naša vernost Božjoj nauci. Mi smo kroz Hrista spašeni, davali ili ne davali, ali strašno mnogo gubimo ako ne dajemo. Da bih motivirao, Gospodin mnogo obećaje. Evo šta kaže. Okušajte mu tome, veli Gospod nad vojskama. Hoće li vam otvoriti ustave nebeske? Izliti blagoslov na vas da vam bude dosta. Otvorit će vam se nebo, kaže Gospod, ako me poslušate. Nebo ima da bude nad vama otvoreno. Bićete mnogo struko blagoslovljeni. Ovde na prvo mesto duhovni blagoslov. Mi ćemo biti gladni Božje reči. Da nam nikad neće biti dosta Božje reči. Pitaćemo kad je sljedeća služba da dođemo da slušamo Božju reč. Mi ćemo željeti, naša usta će biti otvorena u slavljenju i molitvi, zahvaljivanju Gospodu. Otvorit će nam oči da vidimo u Bibliji što nismo nikad videli ili nije. Bog će nas tako pomazati Svetim Duhom da mi vidimo stvari koje nismo videli kad smo njemu poslušni. Naše porodice će biti sačuvane. U našim porodicima bit će stabilnost, vernost bračnim drugovima. Tamo igla neće prodrti kada smo Bogu verni. Sačuvane će biti naše porodice. Sačuvat će nas Gospod od unutarnjih i vanjskih neprijatelja. I tada ćemo biti so i svetlo svetu. I zvaće vas blaženim svi narodi, jer ćete biti zemlja mila, veli Gospod nad vojskama. Zato vratimo se ka Gospodu. Platimo poreze državi i takse
donesimo dobrovoljne priloge u crkvi po mogućstvu kako nas je Bog blagoslovio iz blagodati, jer Bog ljubi onoga koji dragovoljno daje. I on će se vratiti k nama. Okušajte me u tome, veli Gospod nad vojskama. Biblija na mnogo mesta kaže, nemoj kušati Gospoda Boga svojega. Isus je citirao Sotoni u pustinji, pisano je u pismu, nemoj kušati Gospoda Boga svojega. Jedino mesto u Bibliji gde Gospod sam kaže, okušajte me, to je Malahija 3.10. U vezi naših dobrovoljnih priloga i plaćanja poreza. Okušajte me, testirajte me u tome, probajte me, kaže Gospod pod svoje velikoj milosti, u stvari davanja. Testirajte me. Pre toga je kazao, jer ja, Gospod, ne menjam se. Ono što ja kažem, to ostaje, to je sigurno. Probajte me. Testirajte me. Uzmite samo mjesec dana i probajte ovaj test, pa ćete da vidite, sam ja veran svoje riječi. Ovo govori Gospod nad vojskama. Samo čitajte koliko puta piše u knjizi proroka Malahije, pogotovo u današnjem tekstu kojeg pročitamo, govori Gospod nad vojskama. Gospod nad vojskama. On ima pod svojom komandom milijarde galaksija, planeta, anđela, arhanđela, serafima, heruvima, vidljivih i nevidljivih, cela zemlja, ceo univerzum je pod njegovom kontrolom. Sve ga sluša. A koga to ne sluša? Neposlušni vernici. Bezbožni narod koji se odmetno od njega ne sluša. A Bog se snizava i kaže, probajte me. Ceo univerzum mene sluša, nijedna planeta ne zaluta, ide svojom putanjom, vi mene slušate. Probajte me. Umjesto da ih Gospod kazni, umjesto da ih udari, on milostivo poziva nazad, vratite se k meni. U čemu da se vratimo? Donesite da bude priloga, da bude izobilja, hrane u domu mojemu. Propovedajte evanđelje, vratite se biblijskoj nauci, imajte redovno bogosluženje, zato postoji dom molitve, da narod Boži dođe, da sluša Božju nauku, da bude gladan i da budete svetli so, i onda će narod okolo da govore, ovo je blagoslovljeni narod, ovo je sretan narod, ovo je narod kojega je Bog blagoslovio. Braći i sestre, ja vjerujem ove reči, ja vjerujem ove reči. Slava i hvala našemu milostivom Gospodu za veliko trpljenje, veliku ljubav, veliku milost koje ima kroz Gospoda Isusa Hrista prema nama. Da se tako ponizio, toliko došao do samih nas i ovako na veličanstveni način nas motivira da mu budemo verni za naše dobro, za naš blagoslov, da nama bude dobro. Kako divno ga Gospod imamo, kako divno ga spasitelja imamo. Vratimo se k njemu, vratimo se svi k njemu, slavimo ga. Na praktičan način vratimo se njemu. Tu nema filozofiranja. Odstupiste, vratite se. U čemu? Donesite. Pokažite u praksi vašu ljubav prema meni. Neka uzvišeno i slavljeno ime našega spasa i Gospoda Isusa Hrista i za njegovu riječ danas. Amen.